Uspeli smo da postignemo najlošiji rezultat u poslednjih 12 godina. Naime, na listi međunarodne organizacije Transparency International po indeksu percepcije korupcije, Srbija je pala na 104. mesto od ukupno 180 zemalja. Godinama se održavamo na toj lošijoj polovini liste i sveta, a sa trenutnim rezultatom Srbija se smatra zemljom u kojoj je nivo korupcije izrazito visok, a poziciju na tabeli deli se još tri zemlje sa Brazilom, Alžirom i Ukrajinom. Zašto je ova pošast toliko odomaćena u našem životu? Da li vam je nekada neko negde tražio mito ili ste čuli za tako nešto? Pa meni se lično nije desilo. Čula jesam. Meni nije, a čula sam, ali baš ne bih o tome. Nema da ideš kod lekara da te ne gleda u kešu. Ja čujem tu paru da kad na operaciju idu da daju 200 evra, 100 evra. Mene niko nije tražio. Dosta žene koje su u porodilištu treba da se porode, doktori traže od njih mito da bi ih porodili. I da bi sve bilo u redu, nažalost. Doneo je kafu, viski i sve je išlo ispred. Ja sam se šalila, kažem, ima trudnica ovo. Trudnice su čekale, ali on je bio veća trudnica. Ja sam jednom htela i mislila da treba i dugo vremena mislila da treba i nikad nisam odnela, bilo me sramota. Jer i ja sam primala neku platu. Nikad me niko nije častio. Za visoku spremu 10.000 evra. Za višu 5.000, za srednju 2. Za zaposlenje ili za školu? Za zaposlenje. Što se tiče i fakulteta, ono što sam najviše čula, bolnica, to su neke stvari gde jednostavno svakog dana malte ne idemo tamo i jednostavno smo i mi želimo nekada da počastimo nekom sitnicom i lekare i profesore, ali to je već uzelo maha, pa se malo i više zloupotrebljava. Da, uzelo je maha. I ima li volje i nade da se zaista izborimo i izlečimo od ove ozbiljne sistemske bolesti? I to ovoga jutra analiziramo sa Nemanjom Nenadićem, programskim direktorom nevladine organizacije Transparentnost Srbija i profesorom Beogradskog univerziteta Čedomirom Čupićem, koji je nekada bio na čelu odbora Agencije za borbu protiv korupcije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Drugovise. Čuli smo šta kažu Nišlije i onda se postavlja pitanje, pa je li ovo stvar, je li ovo kulturološka stvar ili nametnuta? Je li to tako, jel smo takav mentalitet da želimo nekog da počastimo kad nam nešto učini? Ne, to nije kulturološka stvar. Postoji nešto, odakle korupcija ima, da kažem, neke kulturološke elemente, to je darivanje. Dar je nešto što svakog čovjeka raspoloži. E sad, kad vi to darivanje prebacite za neke korisne stvari, znači gde vi darujete nekoga, očekujete od njega uzdarje, odnosno da i on vas daruje, to onda vremenom može da postane obrazac koji, kada se nametne korupcija, koja uvek dolazi od organizovanog dela društva, odnosno od onih koji vam zadovoljavaju neke vaše potrebe i interese. A da bi vi to zadovoljili, vi jednostavno ste prinuđeni, odnosno oni vas na razne načine, vrlo ponekada suptilne, ponekada direktne, iznuđuju, ja ću ti oposliti to, jer on je na toj funkciji, na tom položaju, ako dobijem to i to. I vidite, ovo su većina građana koji u stvari žive u jednim životom bez potreba. Čim čovek ima neku potrebu, a civilizacijske potrebe su svukuda u svetu razvijene, vi ako hoćete tu potrebu zadovoljite, a ona zavisi od određenih državnih organa, od administracije, pa preko drugih državnih organa, vi onda ulazite u zemljama u kojima je korupcija se u okviru tih organa razvila, onda ulazite u taj opasni sistem gde jednostavno, evo, sad smo čuli cene oko zapošljavanja. To je i ranije bilo, moram da kažem. Evo, ja sam korupcijom se bavim na neki način, da kažem, na sistematičan način još od Saveta za borbu protiv korupcije od 2001. godine, pa evo dok sam još bio u agenciji, kasnije sam i napisao knjigu 16. godine Pohlepa i politika. I u stvari tu sam pokazao faktički koji su to problemi i kako bi trebalo sa tim velikim društvenim zlom, koje u stvari nije samo društveno zlo, nego ono čini veliko, pojedincima čini zlo. Znate, i živeti u takvom društvu u kojem to zlo se prihvata
jeste u stvari uništavati to društvo, uništavati njegovu budućnost. Tu nemate izlaza. To je znači kad možete sve da kupite, sve korumpirate, vi onda faktički uništavate razvoj jednog društva. Ono nema šanse da se razvija. Zašto? Zato što oni ljudi koji su najsvesni, najobrazovani i tako dalje, na kraju krajeva naučili su da je to nepristojno, da neće da se bave tim poslovima, oni propadaju, a onda ljudi koji nisu dorasli zauzimaju položaje i onda u svojoj lakomosti, u svojoj pohlepi, pohlepa je inače svojstvo koje svi mi ljudi imamo. Znači, to je prosto u nama, kao što imamo i dobro i zlo. Ali vi u kultivisanju, u odrastanju jedne ličnosti, vaspitanjem u porodici, ako je porodica može da vaspitava, u obrazovanju, pa onda ponekad obrazovanje nekada je bilo i zamenjivalo porodicu, odnosno bilo je vaspitno-obrazovna institucija i kasnije u socijalizaciji kad radite, ako imate mehanizme, ako se to prati, pristojni ljudi jednostavno neće nikada to prihvatati. E, i ako to prodre i ako se ta pohlepa dozvoli ljudima, onda najgori ljudi koji prosto nisu ni ljudi, odnosno nemaju čovečnost, nego oni su jedinke, jedinka preživljava. Ako njima dozvolite da oni grade neko društvo, onda naravno stvar to društvo nema nikakvog izgleda i budućnosti. I ovdje ću samo nešto da kažem. I ti nesretnici koji uzimaju te ogromne novce, oni ne znaju da se to plaća. Nije to pitanje religije, nego negativnih energija. Sada su u stanju da uzmu razna čuda. A ponekad dožive starost od 95 godina, a sve oko njih, ono što treba da bude budućnost njihova, nestaje im. Nevini plaćaju, unuci, sinovi, deca i tako dalje. Oni to ne razumeju. Oni to ne shvataju. U svojoj pohlepi, u svojoj zamračenosti, znate, ono da uzme, da u svojoj lakomosti. Oni ne razmišljaju gdje će to završiti. Čak bi trebalo ovdje u istoriji napisati istoriju kako su te razne porodice koje su sticale ogromno bogatstva, kako su prošle, da se vidi, prosto se napiše istorija, neka privatna istorija porodica, da bi se u stvari pokazalo društvu da to je vrlo opasno sa aspekta krajnjeg nekoga rezultata. Jer to je u stvari trenutno vi dobijate i uživate u nekim bogatstvima i to je prokleto, znate, sve je prokleto što nije zarađeno na normalan način. Evo, to je za ovaj uvod. Da. I ono što smo juče imali prilike da čujemo, Nemanje, je da smo prešli iz manjkave demokratije, kako je Srbija okarakterisana 2022. u hibridni režim. Šta nas je dovelo? Pa dobro. Dobro jutro. Dobro jutro za početak. Prilog, samo mislim da je bitno da znamo. U prilogu počeli ste sa indeksom percepcije korupcije i time kakvi su rezultati. Onda smo čuli građane, rekao ste, iz Niša. Nije ni bitno, verovatno bi i u drugim gradovima slično razmišljali. Ono što možda treba imati na umu jeste da ova iskustva građana, pojedinaca sa korupcijom nisu nužno ista stvar o kojoj se govori i u istraživanjima na osnovu kojih se radi indeks percepcije korupcije. Zato što za indeks percepcije korupcije se uzimaju neke istraživanja gdje su uglavnom poslovni ljudi ili neki analitičari rizika. Dakle, kada posmatramo ovaj indeks, to se ne odnosi na nas, obične građane, koji treba da daju da bi ga lekar primio? Ne, nužno, da, upravo to. Znači, verovatno jednim delom se reflektuje i na te javne službe koje koristi većina građana, ali verujem da je pretežno ono što se tiče poslovanja, uslova poslovanja, da su uglavnom te stvari kao i stanje institucija. I sad dolazimo do vašeg konkretnog pitanja. Ono što smo juče pričali i što je Transparency International prvi put ove godine u stvari pokušao da uradi, zanimalo ih je da li postoji neka korelacija između percepcije korupcije, dakle, između toga koliko se neka zemlja i njene javne institucije smatraju korumpiranim i s druge strane karaktera demokratskog sistema. I onda su ukršteni podaci iz indeksa percepcije korupcije sa drugim istraživanjem, konkretno tu je u pitanju istraživanje koje je radio Economist Intelligence Unit. Znači, oni su okarakterisali režime kao pune demokratije, manjkave demokratije, hibridne režime, autoritarne režime. I vidi se da postoji jasna korelacija. Oni
one zemlje, oni režimi koji se smatraju autoritarnim, hibridnim, tako dalje, oni su takođe skloni tome da budu, da se smatra, jel da, da su te države korumpirane. I sada, šta je zanimljivo za Srbiju? Srbija je u tom rangiranju 2022. bila okarakterisana kao manjkava demokratija. Međutim, kad se pogleda naš skor na indeksu percepcije korupcije, on je mnogo bliži onom skoru, odnosno praktično u potpunosti odgovara onom skoru koji prosječno imaju takozvani hibridni režim. I tako da mi vrlo jasno možemo da vidimo da veliki deo problema sa korupcijom koji imamo u Srbiji, u stvari nije samo problem sa korupcijom, već je problem nepostojanja onog sistema podele vlasti koji bi trebalo da obezbedi da svaka institucija, moć u svake institucije i pojedinac unutar tih institucija bude ograničena. I zato možemo i tekako da govorimo u Srbiji, posebno i naravno i u većini drugih zemalja, da priroda funkcionisanja tih institucija i tekako utiče na to hoće li biti korupcije i u stvarnosti, ne samo u percepciji. Da, kada ste nam sad objasnili da taj indeks u stvari znači nivo korupcije u poslovnom svetu, da li sve ovo što smo čuli od građana na ovom primarnom nivou, da li to isto znači i da vlada u poslovnom svetu? Da li je ta vrsta podmićivanja da biste dobili posao, da biste dobili nešto od neke institucije što regularnim putem možete da dobijete, ali ukoliko neko prolongira ili slično. Ali to može da se preslika. Kao što mi čekamo operaciju kod lekara, pa tek kada damo novac, on nas ubaci u tu operaciju. Da li je to isto i za poslovno okruženje? Pa i u poslovnom okruženju, naravno da tu mnogo više u stvari ima kontakta između institucija i zainteresovanih ljudi da obave nekakav posao. Bilo da su u pitanju nekakve dozvole, nekakva priključenja na mrežu i tome slično, a da ne govorimo o pitanju zaključenja vrednih ugovora. I mi praktično u Srbiji imamo situaciju gde se mnoge firme svesno opredeljuju za to da neće da imaju ništa sa državom, sa javnim sektorom, zato što jednostavno ne mogu da se bave time, ne žele da se bave time, da poslovno na taj način, vide da je pobednik u nekom nadmetanju unapred već poznat, vide na osnovu tehničkih specifikacija koje su date, da nemaju nikakve šanse i onda odustaju. I opet, s druge strane, drugi deo nekog privatnog biznisa koji je naslonjen, da tako kažemo, na državu i koji za to očigledno mora da plati neku neformalnu cenu, bilo da je reč o podmićivanju ili o nekakvim podrškama političkim garniturama. Ono što bi bilo jako korisno je da se u samoj Srbiji, kažem, nevezano za ova međunarodna istraživanja, da se u samoj Srbiji obavi jedno baš veliko istraživanje u poslovnom svetu i da se vide modaliteti korupcije koji postoje, kako bi se eventualno za njih našlo neko rešenje. Da. Koji su to bili modaliteti koji su vama poznati dok ste bili na čelu odbora za borbu protiv agencije za borbu? Pa imate svetska iskustva. Kod nas nikakav model, ništa nije. Prvo da vam kažem, to istraživanje sa poslovnim svetom, nikada nećete dobiti podatke. Zašto? Zato što onaj koji iznuđuje korupciju, on vas uvlači u korupciju i vi ćete ćutiti o tome. Naravna stvar, čak i ovi koji, na primjer, neće da učestvuju na tenderima gde je države i gde je institucije, i oni se nakažnjavaju na drugi način. To je što se one iznuđuju se preko drugih načina da moraju da plate neki reket. I oni ćute o tome. Znate, jer kogod je nešto progovorio, onda ste videli. Evo imate za vreme sad izbora. To je ovaj slučaj u Kraljevu. Čovek je privatnik, bio je grupa građana, i prvo šta su mu počeli da rade odmah kad nije hteo da prihvati da se priključi
sutra koaliciji. Oni su mu svaki dan slali inspektore i ovi dolaze ljudi tamo, konstatuju i tako da. Znači, to su nevidljive stvari. I mislim, to su zablude da ćemo mi nekim istraživanjem između poslovnih ljudi koji imaju potrebe to saznati. Ovi nesretni ljudi koji nemaju nikakve potrebe, oni su prepušteni preživljavanju. Znači, on je jedino koga zna lekara. Tu je najmanja korupcija sa aspekta količine. Ona je opasna sa aspekta kupovine opreme. Znate, to je ta visoka korupcija koju nema veze sa lekarima. Ali ovo je ta mala korupcija i, naravno, ona je opasna, zato što onda ljudima ostavlja jedan težak, da kaže, jedno teško stanje, da on smatra da njegovo zdravlje, ako ne bude imao novca, ono će biti prepušteno, kao što verovatno i jeste, ali to je sad i pitanje celog jednog sistema zdravstvenog, kako bi ga trebalo urediti, pa da to sa lekarima nikad ne dešava, a to morate platiti lekare. Ovde ne bi smeo lekar da ima ispod 2-3 hiljade evra platu, mislim, do 10 hiljada i onda da imate čistu stvar. Ne može onda ide da radi u državnoj bolnici i da posle podne ide u privatno. Pa on je iscrpljen, on ne sme. On može jednu danas operaciju ili dve i on mora da bude odmoran, da bi bile kvalitetne usluge, da sutra ne bi se zapostavilo zdravlje stanovnika i tako dalje. Mislim, znači, ovo je sada, mi smo došli u situaciju da je korupcija postala način života, koji je nevidljiv zato što su perfidnim tim, da kažem, načinima doveli da jedan broj ljudi ogromne pare zarađuje. Naravno, stvari ogromne pare mora da daje, da bi mogao da učestvuje u toj zaradi. Znači, ovde treba na jedan organizovan i na sistemski način krenuti u borbu protiv korupcije. Imaju tri modela u svetu. Jedan je hongkoški model. Oni su formirali jednu komisiju, to se zove Nezavisna komisija protiv korupcije, još 1974. godine. I sve do 2002. godine ništa nisu radili. Onda 2002. pošto je Hong Kong bio na transparentnoj listi, negde, mislim, pretposlednja zemlja, znači jedna od najkorumpiranijih zemalja, ona je otprilike kao Srbija, 7 miliona stanovnika, onda su oni doveli jednog Engleza, Bernarda de Sprevila, koji je napravio, oporavio to. Kako? Šta je uradio? Šta je uradio? Pored četiri funkcije koje je već imala. To je znači nadzorna, kontrolna, edukativna ili obrazovna. Znači, obrazujete stanovnike da ne dozvoljavaju, da ne prihvataju korupciju i način, da na koruptivan način neku svoju potrebu koju treba da dobiju od lekara, bilo koga, od građevinsku dozvolu i tako. To je obrazovna. I zatim tu je preventivna. E, uveo je još jednu funkciju, istraživačku. Formirano je 1000 istraživača. To je vrlo pažljivo urađeno. Znači, oni su konkurisali, su većinom školovani, to su među njima najviše policajaca, pravnici, ekonomisti, kriminolozi, znači ljudi koji su izuzetno obrazovani. Onda šta su urađeno? Oni su ih čak objavili mesec dana da svaki građanin može da kaže o tome koji je konkurisao da li taj čovjek je tačne podatke dao i nije. Ako je sve, onda su im dali ogromne sume, to je mislim da je bila negde su plate bile 10.000 dolara i tih 1000 istražitelja su napravljen je u okviru njih 800 istraživalo koruptivna dela, a 200 je pratilo istraživače. Znači, da i njih je proveravalo protiv ne imate ljudsko u ljudskoj prirodi. Nikada ne znate, možete da poludite, možete razne, zato što pohlepa kod nas postoji. Pazite, pohlepu koju ja imam, ako ne košta vas, to je moja stvar. Naprimjer, uveče ne bi smeo da jedem. Ja se najedem. Onda plati moj želudac, plati moj organizam, moji nervi. Ali od toga niko nema štete. Ali ako vi uzimate nekome, pa taj ima štetu, to je, ta pohlepa je vrlo opasna i ona u stvari na neki način izaziva ljude. Znači, napravili su to. E sada, šta ti istražitelji? Oni istražuju slučaj. Privode, oni imaju sad pravo da nekoga privedu. Znači, kao i policija. Privedu ga i onda, pošto imaju podataka, ne puštaju ga dok on sve ne kaže. Vrlo se sa njim lepo ponaša. Čak ima i dobru hranu. Ja sam se raspitivao sve kako oni pokaže divno i tako da. E, kada se sve ustanovi i kada se sve, onda se predaje redovnoj policiji. Ali, pazite, i tada se ne veruje. Nego policajcu kojem se predaje, znači da on nastavlja istragu i tužiocu, kaže se, evo, imaš ove i ove podatke. Evo ti 15 dana da se izjasniš za koliko možeš to da uradiš. On kaže za 3 meseca ili za 2 meseca. Za 2 meseca on ne uradi i onda on njega privede. Pa tako privede tužioca, pa onda privede u sudije. Eto, to je, vidite vi koje su to
koji je to način da vi napravite uredno svi oni koji se bave korupcijom, da potpuno su čisti ljudi i tako da. S druge strane, oni su tim ljudima, istražiteljima, dali mere obezbeđenja, kao i tužiocima, kao i sudijama, da se porodice, jer pastaju u korupciji, vi možete da... Videli ste sad u Ekvadoru. Evo, pre neki dan, ste videli, tužioc koji je počeo da istražuje oko onoga upada u studio, ubili su ga. Sljedeći dan ubijen. Znači, vi morate da izuzetno obezbedite te ljude, da, znači, da sigurnost njihovih porodica bude potpuno zaštićena i na taj način vi onda... sad, kakvi su rezultati bili? Od 2002. godine do 2008. godine oni su od 140, čini mi se, i 600 mesta, tada je negde bilo oko 150 država, oni su pali na 13 mesta, skoro da korupcije nema. Korupcija je neki nesretni slučaj. A 2009. su bili već na 12. mestu. Među 20 zemalja gde je korupcija potpuno, da kažem, dovedena u pitanje. Imate dve države koje se uvek menjaju, ne znam sad, Nemanja, sad imamo podatke, to je Danska i Novi Zeland. Danska u Danskoj koruptivno delo ne podleže sankcijama pravnim, krivičnim, nego se smatra psihijatrijskim poremećajem. Znači, vi kad vas uhvate u korupciju, videte na psihijatrijsku kliniku. Vi ste težak slučaj, naš jedan nesretnik tako završio, jedva su ga izvukli advokati, jer su rekli da je to kulturološko. Kaže, kako on je tražio neku potvrdu, pa je onda mislio da će brzo je dobiti, gradio je nešto negde u okolini Leskovca, neko selo, i onda je potvrdu da, znate, bilo je nekada da se oslobađate od nekih poreskih olakšica, imali ste, i on ode tamo, misleći da se cep otkuplje, pošto se ovde on odnese i da preda, znate, tamo toj činovnici, da mu ona da potvrdu da nema ništa, da ona to... I on stavi u koverat pare. Ona otvorila, nije videla, odmah pozvala policiju. Policija odmah je pozvala sa psihijatrijsku kliniku i onda on dok tu sedi, pošto on tamo sam, tamo se dolazi tačno. Vi imate taj slučaj od 10.20 do 10.40 i pijete tamo neku kafić. Ja sam bio u Švedskoj, pa sam to i u Norveškoj. Znate, kad idete u administraciju i tamo imate neke udobnosti, oni vas dočekaju. Oni su servis vaš građana. I on tu sedi, oni dolaze, hvataju ga. I on bio jak čovek, jedva ga savladaju, jednu injekciju, stave ga u kliniku, on se probudi, počne da ga, oni ga onda zavežu. I jave porodici i porodica kaže, on je zdrav. Kaže, ne, on je težak bolesnik. I onda je našli su našeg jednog advokata, koji je bio, to je bilo jedno manje mesto, našli su jednog našeg advokata koji je bio u Kopenhagenu i onda je on otišao i objasnio lekarima da je to kulturološki obrazac. I oni kaže, pa šta? Pa znači Srbiju treba staviti kompletnu u kliniku psihijatrijsku. Ali sad pazite vi kako je on otpušten. On nije tek tako lako, nego je porodica, svi odrasli članovi porodice morali su da potpišu da će sljedećih 6 meseci dolaziti svake subote na edukaciju. Napravljen je tim pravnika, ovih socijalnih radnika, psihologa i onda su oni polagali to. Jer, pazite, zato što ako vas sad izbace iz zemlje, onda imate ove koji kažu izbacujete, on je vredno ovde zarađivao, doprinosio, jer to je sad ukidanje prava. E, sad si ti potpisao ugovor, ako taj prekriš ugovor, onda si ti postaješ persona non grata. Vidite kako su suptilni načini da vi u naroštvu, pazite, ovo u te velikih zemlja to je jako teško i zato se korupcija toleriše. Mislim, do 5%. Kad pređe 5%, preda ona viša je, ali to se kao u svetu kaže, 5% je neka dozvoljena korupcija, ali ona otprilike se negde se kreće u velikim zemljama do 15%. Ali u malim zemljama vi možete da dovedete to do skoro da ta korupcija i ne postoji. Mislim, zato što postoje mehanizmi. E, da bi se to uradilo, evo, između ostalo, taj model. Ima još jedan model. Ne možemo sad, profesor, moramo i ne. I imate švedski model. Ja sam bio u Švedskoj, pa sam prisutno kakav je njihov model. Kada slušamo profesora, to delo je malo između naučno-fantastičnog filma i... Nije to naučno, izvinite, nego to je pitanje volje. Pa čekajte, izvinite, kako su ovi to uradili? Znači, ako je najpretposlednja zemlja na svetu uspela da od 2002. do 2008. za 6 godina da dođe među zemlje koje više nema korupcije, odnosno ona je incident, neki slučaj, ludost. Kako se dogodila? Šta se u političkom smislu dogodilo? Pa dogodila se, postala je politička volja. Evo, naprijed, mi nemamo sreće da dođe neki ljudi u važnim institucijama, izvršnoj vlasti, 200 ljudi, koji će doći i rešiti da 4 godine neće gledati svoj džep.
da namire sebe, nego da reše društvene probleme. To je sve za četiri godine rešeno. To se kod nas čini se, Nemanja, dešava da kako koja vlast dođe... Da ne bude fantazija. Nije fantazija. Ako je negde u svetu postao slučaj i ako je rešen, to nije fantazija. To je realnost, ali mi nećemo tu realnost. Mi više volimo da se to obavlja, znate, u magiji. U pomrčini i u magli. I čini se da svaka vlast nadograđuje načine zloupotrebe i korupcije. Ako govorimo o Srbiji, u Srbiji je bilo nekoliko slučajeva promene vlasti. I što je zanimljivo, da kod svakog tog, ono što je prethodilo u stvari tim promenama vlasti, bila su neka dosta snažna obećanja pretendenata na vlast da će iskoreniti korupciju ili kazniti korupciju strogo, uvesti red u sistem i tome slično. I sad, evo, profesor Čupić je počeo prvi sa nekim istorijskim retrospektivama. Dakle, možemo i mi da se setimo šta je pisalo u programu DOS-a, recimo, iz 2000. godine, pa šta je od toga bilo ispunjeno. Pa onda možemo da se setimo da je i do promene vlasti tamo 2003. 2004. kad je bilo isto, opet je bila borba protiv korupcije kao jedna od glavnih tema, da ne govorimo o 2012. I dakle, ono što smo videli nekoliko puta jeste da nakon tih promena dođe do nekih unapređenja u sistemu. Usvoji se po neki zakon. Usvoji se po neki zakon, jer ne može da se ne uradi baš ništa. Ali je vrlo karakteristično, ne samo da nisu sve te promjene rezultirale uspostavljanjem nekog sistema, funkcionalnog sistema za borbu protiv korupcije, koji bi mogao da se iskoristi i u doba kada ti koji su došli na vlast budu u prilici da budu korumpirani, nego smo imali vrlo zanimljivu situaciju gde čak ni ljudi iz prethodnih režima nisu u stvari bili nikada kažnjeni. Lustracija, mislite, iz ostane? Ne mislim na lustraciju, mislim na nešto, mislim na, evo, ako se setite, ako se iko seća sad priče ljudi koji su sada na vlasti, da li je bio gospodin Vučić ili neko iz njegove stranke, da je pričao, recimo, da su ministri iz one prethodne vlade do 2012. bili na platnom spisku Miroslava Miškovića. Da li je ikada sprovedena istraga povodom toga? Da li je ikada utvrđeno da li se to zaista dogodilo i ko su ti ljudi? Pa nije. Znači, mi imamo vrlo snažne, jel da, i upotrebljive na kraju krajeva optužbe za korupciju u doba, jel da, to dok se pokušava zadobiti poverenje naroda na izborima, a vrlo malo toga se uradi kasnije. E sad, znači, kažem, to nije samo situacija gde nije uspostavljen sistem koji može da se iskoristi trajno, već čak i takva situacija gde nisu kažnjeni ljudi koji su bili optuživani za korupciju iz ranijih sistema. Evo, ne znam, bio Mihalj Kertes je bio gonjen, pa je optužen i tako dalje. Vučić i Toma Nikoli su prvo rekli da će prvi... Govorim i ono posle 2000. godine, šta se dogodilo. Robijašku, to će biti Dinkić. Ja ne optužujem Dinkić, ali oni su to rekli, znate. Oni su rekli, Dinkić će biti prvi. A pre toga su Kertesa, to je bilo... A da, tvoje posle 2000. Znači, poenta je jasna. Sada, i zato smo mi, i to radimo svaki put kada predstavljamo indeks percepcije korupcije, znači svake godine, podsjećamo na to šta u sistemu treba da se unapredi da bismo imali bolje rezultate, ne samo na tom indeksu, nego u stvarnosti. Ono što smo sada, recimo, izdvojili, neke stvari se jednostavno same nametnu zbog aktuelnosti. Jedno od najbitnijih pitanja je da, pored ove volje koju je i profesor pomenuo, mi pre svega treba da imamo volju da se ona demonstrira tamo gde već postoje nekakva antikorupcijska pravila, a mnoga postoje, da se ona primene. Umesto toga imamo otvoreno nipodaštavanje tih pravila. Recimo, kada je reč o izboru direktora javnih preduzeća ili čelnika u javnoj upravi. A najviše
imamo takvih situacija kad je reč o ugovaranju najvrednijih javnih radova. Dakle, najvredniji javni radovi se u Srbiji ugovaraju ili na osnovu međudržavnih sporazuma, direktno sa firmama iz zemlje koje najčešće daje nekakav kredit, ili pak na osnovu nekih posebnih zakona urađenih za tu priliku. I sad imamo aktuelan slučaj, zakon za EXPO 2027. godine, koji, pored toga što isključuje primjenu nekih drugih propisa, isključuje i primjenu zakona o javnim nabavkama. Vi ste čak i najavili da ćete Ustavnom sudu predati zahtjev. Predali smo juče. Predali smo juče. Dakle, može svako da vidi, naročito kolegi pravnici, verujem da će njima biti zanimljivo. Pokušali smo da osporimo ustavnost tog zakona iz tri razloga. Jedan se odnosi na ceo zakon i postupak na koji je donet, gde ne verujem da će Ustavni sud biti naročito raspoložen da iz tih razloga poništi, odnosno oglasi zakon neustavnim. Dakle, prekršene su procedure, nije bilo javne rasprave, objedinjene rasprave u Skupštini i tome slično. Član 14 zakona, koji isključuje primjenu zakona o javnim nabavkama, je sporan zbog toga što suštinski predstavlja neusklađenost sa dokumentom višeg reda, a to je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji Srbija ima sa Evropskom unijom i koji zabranjuje razne oblike diskriminacije firmi kod javnih nabavki. I najzad, ono što je najbitnije, evo to će razumeti i ljudi koji nisu pravnici, u članu 14 stav 1 kaže da se neće primeniti postupak zakon o javnim nabavkama na nabavke koje budu vršila ova posebna preduzeća za EXPO. A stav 2 kaže da će nabavke tih preduzeća bliže biti uređene aktom vlade. E sad, šta znači to bliže biti uređene? To može da se uradi ako postoji neki zakon koji je propisao u osnovnim crtama kako će ti postupci da se odvijaju. A ovako kako je napisano u zakonu, to je pravno nemoguće. Ne može vlada bliže da uredi nešto što nije uređeno u osnovnim crtama. I Ustavni sud je već u nekim ranijim slučajevima donosio odluke da su iz tog razloga odredbe zakona bile neustavne, tako da se nadamo da će to učiniti i u ovom slučaju i bilo bi neophodno da to uradi što pre, jer su ova preduzeća već formirana. Vidjet ćemo da će to uraditi. To je ozakonjenje mogućnosti za korupciju. Eto, to je, verujte mi, sve, da kažem, mere koje su samo pojedinačne ili posebne, ništa neće uraditi. Znači, kompletna tri sistema treba da budu pročišćena, znači, dobri zakoni, dobrim, odličnim zakonima, institucijama koje bi to mogle da kontrolišu, a to znači politički sistem, ekonomski sistem i socijalni sistem. Kad god, ja se sećam, smatrano je da u ekonomskom sistemu, ajde prvo to da oporavimo. A onda u političkom sistemu ostane, ništa se ne diraju, pa te institucije onda sve upropaste, odnosno primjeri. Tako da je prema tome, za borbu u ovakvoj stanju kakav je korupcija kod nas potrebna je na sistemski način, sistematična, sa razrađenim merama, preciznim i još nešto. Da spolja se mora intervenisati GRECO, mi smo članica Saveta Evrope, da GRECO bude taj koji bi, na primjer, ako bi se ta agencija, koju više niko i ne zna da postoji, više i ne čujem uopšte. Ja sam, dok sam bio, mi smo dve godine predsednik, mi smo u početku imali svaki 15 dana konferenciju za štampu, direktor i ja, direktorka je bila. A onda smo imali svaki mesec. Ja sad ne znam ni ko je predsednik, ne znam ni ko je direktor agencije. Onda možete zamisliti u zemlji u kojoj se ovakve stvari dešavaju. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili. Čini se nepresušna tema kao i nepresušna aktivnost u našim državnim i javnim upravama.